ogovaranje nešto što je u poslednje vreme stvarno, pa mogu slobodno reći, šokiralo mnogi, jer su mnogi očekivali drugačiji splet okolnosti, je odnos Bojana i Anđele. Bebice, ti si čak i gostova sa Bojanom u emisiji. Vas dvoje ste se celo večer raspravljali, celo večer ste se svađali. Ša, ne znam da li si to pratio. Pa neke detalje, ono što je izlazilo na Pink RS-u i to, i malo sam nešto čitao, ali nisam baš detaljno, iskren da budem upućen, kako se zove, ali znam da je nešto bilo da kod roditelja ode za neke nakit. Da odu do gradu neki nakit. Sad ne znam šta je to istina, šta nije, stvarno nisam propratio iskreno, tako da ne mogu baš da komentarišem. Pa ja sam tad komentarisao to isto i tad smo ja i Bojana ušli u taj neki sukob. Ako ti nisi to sve planirala, zašto imaš potrebu posle tih SMS poruka, te prepiske koje je izašla, da se pereš od svega toga, da pališ live, da se pravdaš, da ti objašnjavaš kako to nema veze s tobom, tako da generalno, tad smo mi ušli u sukob, u raspravu, mislim da je sve što je Bojana pričala u realitiju, da Anđela igra reality sa njom, da je u stvari Bojana to sve radila. Ja sam u jednom trenutku unutra rekao da Anđela baš nije toliko sposobna, nije toliko pametna da bi ona mogla da igra neki reality, da je Bojana bila nekako vodilja svega toga, svih tih situacija koje su se dešavala, cele te priče između njih dve, da je Bojana bila neki nosilac i stup svega toga. Tako da videli smo zapravo šta se dešava posle te žurke, gde Bojana odlazi iz tog apartmana, kaže da je ona lupala glavom u zid, Anđela pravila neke scene i zbog toga Bojana ostavila i otišla. Pa onda izlaze te prepiske kako su hteli da pokradu zlato i naketa je odšparavala od porodice, novac od letovanja. Da, to je meni katastrofa. Pa imamo te poruke koje su dolazile i meni, koje su se, ja mislim, našli na portalu, čini mi se da je izašlo iz ljudi koji su živeli sa Bojanom u tom selu koje poznaju, gde su komentarisali da je Bojana zapravo to što se dešava u tom trenutku. Da je bila nasilna, da je koristila decu iz sela da prose za nju, uzimala njihov novac, stvari, maltretirala tamo i svađala se sa vaspitačima u tom selu, kuća pored koja je bila tu. Ima čovek, se potpisao imenom i prezimenom. Tako da sve to postoji, sad sve to nekako kontrapriča od onoga kako se Bojana predstavila unutra. Da, mnogi su mislili unutra, čak ste i vi kao učesnici dosta osuđivali baš Anđelu zbog toga što ste smatrali da će ona nju ostaviti, ona Bojanu ostaviti kada izađe i kada vidi roditelja. Ispalo je obrnuto. Tako je, pojavilo se i to neko, hajde da kažemo, taj pakt matora, Marinković, Bojana, oni non stop komentarišu tako Anđelu u nekom kontra, u nekom negativnom kontekstu, kako ispada da Anđela sve to namešta, da ona sve to radi, a Bojana se trudi non stop da nešto demantuje. Čak ima u jednom trenutku se Anđelina mama oglasila na Instagram, stavila neki story gde je ona potvrdila da sve to što Anđela priča istina, samo da ih ostavi na miru, da ništa drugo ne traže od nje. Tako da mislim da to je opet onako okrenuta je ta cela ta priča. Zapravo se pokazalo da Bojana nije uopšte ono što je predstavljala sebe unutra, da je jedna nasilna, da je vrlo pokvarena, da je vrlo namazana, da je vrlo smišljeno radila sve, da je ona bila taj manipulator koja je manipulisala s tim detetom. Naravno, upropastila je porodicu, taj jedan porodični odnos, kako da kažem, okrenula je Anđelu u jednom trenutku i protiv porodice. Anđela je ovde ostala kad je izašla. Znaš, mnogo je tu zamršeno i to se sad polako odmotava, to sad polako sve dolazi na svoje, ograđuje se od Anđele, pravda se za nešto. Ja, na primjer, o meni su pisali svašta, pričali svašta, ja se nikad nisam ograđivao, nikad se nisam pravdao, jer znam da to nije istina. Nije ti interesovalo, da. Nije interesuje me nešto što nije istina. Ako ti nešto daš nečemu značaja, znači da te to pogađa, znači da se nečeg plašiš, znači da će izaći nešto novo, da će se nastaviti, tako da generalno nisu to čista posla. Verujem da je sve ono što je izašlo istina. Verujem da je Anđela u stvari
neću reći namestila, nego nekako nije znala da iznese celu tu situaciju, nije mogla da izdrži taj pritisak i upravo se desilo to što se desilo. Tako da... Rekao si, izvini što te prekidam, da su da stalno Matora, Bojana i Ivan Marinković komentarišu te neke situacije. Je li vama to čudno, s obzirom da se sećamo da je na početku Anita govorila kako je nju Bojana u garderoberu i merkala. Bojana opet rekla da i ona videla sa Anitine strane te neke poglede, simpatije, kako god to nazivali. Generalno, ceo reality komentarisanje Bojane i Matore za devojku koja izađe iz tog gej odnosa je isto. Ja sam govorio da one, ko da prave tamo regrutni centar za straight devojke da pređu u gej, tako da tako se ponašaju prema njima. Da je ostala u vezi sa Matorom, da je Anđela ostala u vezi sa Bojanom, bile bi sjajne, bile bi krasne, bile bi... Čim su otišle, evo imamo Anitu koja je otišla sa Anđelom, svi smo primetili njene promene, svi smo primetili kakav je njihov odnos napolju, kako funkcionišu, napadana je najstrašnije, Anđelo vređan najstrašnije, da je zaljubljen u Đedovića, da to krije preko Anđele, preko Anite u vezi sa Anitom. Tako da, to je prvo govorila Bojana, posle se uključila i Matora. Znaš, sve je to samo zbog Anite. Da, nego vas pitam, da li je čudno što, eto, posle tih nekih optužbi sa Bojanine strane da je videla te neke varnice sa Anitom na početku, Matora, kao Anitina bivša supruga, se udružuje s Bojanom? Naravno, a ja kažem opet, ako one ne vide to tako, i ako ne postoji ljubomar, i ako Bojana nije bila zaljubljena u Anitu, nije gajila te neke simpatije, što je onda vršila pritisak ona na Anđela, što je napadala Anđela konstantno, što je ljubomorisala Anđela Bojani na Anitu. Znači, sve je to onako nekako povezano. Sve to ima nekog smisla sad na kraju, kako sećamo se na žulici šta je bilo kad je Anđeliš Istamira počupala Anitu. Da, znači, i to odjednom. Tako je, to je čista ljubomora. Znači, sve to nekako postoji. Opet, Matora, kako je komentarisala, kako je reagovala, sve zato što emocije prema Aniti nisu prestale. Ona je, Anitu vidi se i sad, Anita da je htjela da se pomiri sa Matorom, istog momenta bi se pomirila. Dobro, Matora je pričala da je planirala da joj da šansu. Tako je, da Anđelo nije ušao. Zato je Anđelo i smetao i Bojani i Matore. Tako da, Anđelo je njima bio trn u oku. Svi znamo kako su oni napadali Anđela svi. I Marinković je vređao Anđela, napadao ga najstrašnije. Bojana isto tako, Matora isto tako. Matora je Anđelo kriv za sve, dečko, nema veze s vezom. Nema veze uopšte s celom tom pričom. Ušao je unutra, simpatije se javili između njih, ušli su u vezu. Šta je tu problem? Pa nama tako ništa, ali Matora i Matora Bojana. Jeste, Matora ima taj problem. Njoj se vratilo sve što je bilo sa Sanjom. Tako da negde, ajde da kažemo da imamo i nekog razumevanja, ali ni to je nije toliki problem nego što je to u pitanju muškarac. To je njima najveći problem i one su to, pa i potencirali su ono, neko ko ih je slušao i mi koji smo bili tamo, znamo da je to najviše smetalo zato što je ona izabrala Anđela, a ne Matoru, zato što je otišla tim, promene su vidljive, a Anita je skroz druga devojka, skroz drugačiji odnos, smirena, nije bilo haosa kao sa Matorom. Tako da, generalno, i najveći problem kod Matore i kod Bojane, baš zato što je Anđelo uticao na nju da se promeni. Da. Imamo odnos gde je bila tih 6 meseci, Anita i Matora su bile zajedno, Matora nije mogla da utiče na nju bilo šta da se promeni. Tako da, generalno, zato je to sve tako što postoji tu povezanost, što nisu Bojana i Matora u vezi bile. Dve gej osobe, što da ne? Šaj, jel ti misliš da je Matora prebolela Anitu? Da li je ravnodušno, jer smo imali priliku da gledamo i kako se sladi kada se Anita i Anđelo jako retko, ali dešavalo se i posvađaju? Gledaj, do jednog trenutka, u jednom trenutku sam ono totalno bio siguran, ma jeste, sve to stoje, znaš, prebolela. Onda kad je ulazilo u svađe i rasprave, one konstantne ono sa njima, kad je krenulo opet onako... Onako žestoko. Da, kad su krenuli svi da se svađe i raspravljaju, kad sam u jednom trenutku, ja baš je pitao, rekao, brate, ovim nekako i pokazuješ da ti je naš, kao da deluje da ti još uvek kao stalo da nije razred, ne, nego ja moram da isteram svoje, ne znaš ti, ne mešaj se ovo ono. Meni je u tim trenucima iskren da budem delovalo da još uvek nije ravnodušna. Ona se uvek i bunila kad sam je tako nešto i govorio i u samom startu, kad je ono bilo, kad nije bila sa Anitom, kad su raskinule, misli raskinule kako već. Pa da, raskinule. Pa dobro, raskinule, kako se zove i...
Čak u tom trenutku kad se pretvarala, kad je Marko i meni pričala baš ovaj, kako se zove, kao, ma ne, ne zanima me više to. Ma kakve? Ja sam joj čak u jednom trenutku govorio, veruj mi da ti želiš s njom nekako da se pomiriš, da je vratiš nazad. Tek je kasnije ona nama pričala da je sebe kao u tim trenucima lagala, kako sebe, tako i nas. Sad, ne mogu da budem siguran da li je to više taj neki ego povređen, znaš, poljuljan, ono, kao sve to što se izdešavalo kad vidi sad kako funkcioniš u... Je li jesu kompleksi? Evo kaže bebica kompleks. A nije, nije, nije. Ja ne gledam tako, gledaj. Ja gledam stvarno drugačije. Mislim da je više kao taj ego i to nešto što je iznerviralo i sve te svađe i rasprave. Ne znam, kažem ti... Mislim da jeste prebolela, ali da taj, kažem ti, taj neki ego i nešto da je još uvek to pecka, možda i bocka. Iskreno, iskreno da bude. Ma, po meni su to kompleksi. Ona i dan danas priča isto o Sanji Stanković kao o Aniti. Tako da to meni neka, nije to ni bolest, to je neka želja, obsesija. Pa nije, bila je vezana za njih, jebi ga. Znaš, ono, opet ja kažem i sve ovo što se izdešavalo. Ali dobro, Sanja je bila pre koliko godina. Eto, Anita je nastavila dalje. Ona sa istim žarom priča i u jednoj i drugoj osobi. Razumeš, to je pre neka obsesija nego da je to neka ljubav ili ta neka povređena sujeta, što opet i Sanja je otišla, Sanja ima momka sad, bila i s Anđelom u to vreme. Anita opet s Anđelom, muškarac je u pitanju, znači to je to što njima najviše smeta, kad devojka straight koja je ušla u biseksualna, opet ode sa muškarcem, tako da generalno ja sam primetio da to Bojan isto smeta, Matora isto na isti način komentariše to kao i Bojana, tako da mislim da je to njima ozbiljan problem, da im je to neki ozbiljan taj defekt što se to njima desi, doživljavaju to kao neki svoj neuspeh. Tako da, ja to tako vidim. Šta je generalno kod Jovane, ti je to da je ona uvek, nju rade devojke koje su straight, koje nisu, znaš, ono, isto ga... Pa i Bojana, isto, sve isto. I onda je to zeznuto. Ona mora da nekako ima i to u glavi, da mnogi devojke možda žele da probaju tako nešto, što im je to trenutno da nije... Kako da ti objasnim? Da nisu zapravo tog opredeljenja, da nisu imali ta iskustva ranije. Neke jednostavno žele da se oprobaju i onda posle kad skapiraju da je to samo bilo tako, onda žele da odu iz odnosa, što opet, znaš, pogotovo mlade devojke još se traže, još isprobavaju sve i svašta. To je zeznuto. Ja sam Jovani rekao, ili muškarac ili nađeš istog opredeljenja, ali njoj ne radi. Zanimljivo je ovo drugo. Da, izgleda je to zanimljivije, da. Dobro, imamo nekoga na telefonskoj liniji, pa hajde da uključimo i vas. Dobro jutro, želimo kome. Hajde da me kudi još nekoga. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dragana je na telefonu iz okole Niša. Živim van granice, Pariz. Htjela bih sve u studiju da pozdravim, pogotovo Ša. Vidim da je dečko iskren. Pozdrav. Da je sasvim normalan. Gospođa ova koja je se javila i tako ružne reči izgovorila za Ša, trebala bi da čuva unuče, a ne da ustaje ovako rano, da vređa nekog ko ne treba vređati. Pa, hvala, hvala puno, ali... Samo sam htjela da se uključim da gospođa nije u redu što je se predstavila iz Amerike, da ona ima to, da ima ovo, da ima ono. Znate, to je malo jako ružno. Ko ima, on ne govori, znači on čuti. Da tako mi je to... Probudila sam se i onda sam to saslušala, da jednostavno... Bravo za Ša i za sve u studiju. Sve najljepše želim i pratim vas već koliko sam u Srbiji. A odakle ste vi? Nisam čula. Ja sam razumela da ste iz okoline Niša. Niša, Soko Banja. Živim u Parizu. Aha, lepo, lepo. Jel imate neko pitanje za Ša ili za bebicu? Pa, divni su jedan i drugi su divni. Iskreni su, zaista... To se mene tiče i mogla bi da kažem ovako, moja jedna zemljakinja koja je iz Niša, to je Miljana Kulić, jeste malo devojka u aut, ali
podržavam je i uvek sam na slaboj strani. A kako vam se čini učešće Bebice i Ša? I u turbulentnim su odnosima bili, evo sad su u mirnim lukama. Sad lađarimo. Nisam vas dobro čula. Kako vam se čine odnosi, odnosno veze u kojima su Ša i Bebica? Pa sada ne bih da osuđujem, oni to najbolje znaju kako i to je među njima najbolje to što se mene tiče. Oni najbolje to znaju kako će da reše. Ipak to je u zatvorenom prostoru kada izađu vani, možda će to biti sve na svome. Pa vedamo na mi. Pa realno kaže. Slažeš se, Ša? Pa ne, zato što ja... Ša će zbog vas da nauči francuski, samo da možda... Znam par rečenica, ali ja uglavnom... Reci nam, molim te. Ne, mi molite to što ja znam. Par ne, Ša? Kako se kaže petit? Petit. Ne znam, stvarno. Šalim se, ja znam neke... Znam neke reči, ali koje nisu baš za pohvalu. To je prvo što naučite od stranog jezika, kao i kod nas kad dođu ljudi, prvo što naučite je psovka, jeli? I to što kažeš. Tako, pa jeste, stvarno, tako da... I tamo nema psovke, samo u Srbiji. Pa kod nas ima i previše, mi izmislimo psovku i koja ne postoji, mi umemo da uvredimo na milion jedan način. Ali evo, hvala na komentarisanju, čak i da ste me kudili, okej, ja prihvatam kritiku. Ne, zaista ste divni, znači od kada sam ovdje u Srbiji, pratim vam, znači vaša iskrenost, to se vidi, kada neko iskreno kaže ili se iznervira, kažem istinu i to je to. Mislim da krenem po sebe kad se iznerviram, kažem istinu, nemojte me opadati, ja kažem istinu i shvate da posle nekoliko vremena oni shvate da sam govorila istinu. Pa jeste, ali ja kažem uvek dođe na moje, ali potrebno je vreme, samo ne znam zašto uvek tako se dešavalo i u ono... Par godina unazad isto su mi ljudi kudili, osuđivali sva što mi govorili. Onda godinu i po dana nakon toga su mi se svi izvinjavali pa me hvalili pa ovo ono, ali valjda to tako mora. Pa gospodin, mogu da vas presečem? Možete, naravno. Pa vidite ovako, uvek nekog kude ko je najbolji. Aha. Pa hvala. To mogu reći. Jer oni koji, znači, su uvek kude koje najbolji, jer oni ne možeju to što on može, kao što vi možete, oni to ne možeju i onda vas žele srušiti. Pa ja to znam, ali ja kažem iskreno, to je ono, i šta god mi pričali i kako god ja kažem, ovaj mozak... Ne može da ima svako, verujte mi. A ovo je što su zvale malo pre, mogu da kude, sve to stoje, ali one psovke, vređanje porodice, sve ono uživo kao i šta su postigle time. Verujte mi, meni dođe da ih opsujem najstrašnije, ali sam skapirao da nisu zaslužili ni da ih opsujem. Ne znam kako da vam objasnim, da su toliko, ja ne znam ono... Na Francusku? Ne znam kako da vam objasnim. Štedim sada sebe, čak štedim i psovke, neću više ni psovku da dam. Samo čutanje pustih, kako bih i se izrazila poniškom, razumeš? Koji mi je domata? Bebice, ti razumeš niški. Poniškom reći, vređati nekog, znači taj čovjek vrijedi u životu. Ono što ti, znači, vrijediš i možeš isplivati, drugi za tobom ne možeju. Ja sam baš zato vređao Ša ovamo. Znači, želim vam sve najljepše u studiju. Najviše sam zbog gospođe se javila umjesto unuče da gleda.
Znači, koliko sam razumela po starosti glasa, umjesto unuče da gleda, da spava, gospođa u... Izvinite što vas prekidam, pa ko će sa njom, koga će ona da čuje? Dan je sada u Americi. Ja mislim da su od nje pobegli i njeni, ta gospođa sve što ima je da zove i da kudi. Verujte mi da je ta srećna i da su njena deca oko nje i unuci i sve to. Mislite da bi zvala ona ovde i da priča o muškim polnim organima? Ne bi imala vremena da gleda, znači, šou. Neka ostane u njenoj onoj zabiti, odakle god da je zvala, neka bude u svoje četiri zida i neka bude nesrećna kao što jeste. Ja se vraćam tamo gde sam srećan, pravo da vam kažem, tako da može da me psuje kogod hoće, neću ih psovati. Nisu zaslužili ni psovku, to je sve što će reći. Pa samo govori, znači to može. Oni govore o sebi, kakvi su, ne govore o vama, kakvi ste vi. To ste upravo, samo bi ja morao malo još da poradim na sebi, da skapiram i to što mi pričate, da upijem malo to i da ih pustim da budu ono što jesu, a da ja budem ono što jesu. Govna. Iskreno. Hvala, gospođo, što ste se uključili. Pušta mi bebicu da bude ono što jeste. Hvala puno. Sve pozdravljam u studiju, publiku, znači voditeljku. Dragi ste mi svi. Pozdravljam i ovim putem, zato što je iz Niša, znači, Miljana Kulić, znači, bez obzira sada kakva je, ali ipak podržavam isto i Miljanu Kulić. Sve podržavam, svi ste kulturni, svi ste fini na svoj način. Mi smo jedna srećna porodica. I to je to. Hvala puno i vi ste jako fini, simpatični. I hvala vam puno što ste se uključili. Bebice, kad smo kod Miljana, eto, da malo prokomentarišemo šta se dešava sa autobusom, s onim parama koje, navodno, duguješ ili ne duguješ? Imaginarne pare, imaginarna vozila, tako da na sudu smo, sve će se dokazati, sve će se vidjeti šta je ko uzeo, kome je uzeo, tako da ja opet kažem, ništa ne krijem, miran sam, lepo spavam.